Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirova. Broj telefona na koji nam svi možete javiti je 011-415-9800. Trajimo sve do podneva. Imam fenomenalne sagovornike danas. Pa, redi da vam predstavim prvog od dvojice. Gospodin Dejan Lučić, pisac, sa mnom ovoga jutra. Dobro jutro. Dobrodošli. Bolje vas naš. Kako ste, gospodine Lučić? Uvek odlično, madalački. Kako se vi informišete ujutru, kad se probudite? Preko YouTube-a i preko telefona, čitam novine preko telefona. I ono što je najvažnije, što preporučujem drugim slušajte, YouTube-ove pametnih ljudi. Jer pametni ljudi, kao Srđa Trifković, Aleksandar Pavić, Branko Dragaš, oni vam kažu neke prave stvari koje nećete pronaći u novinama, jer novine i ne služe za informisanje, nego za dezinformisanje. Dobro, šta znači to sve što pročitam u novinama? Pa u dezinformisanju imate, recimo, Pera ubio Žiku, ovaj deo ovog kriminalnog klana, onda šta je neko uradio u nekoj zadruzi, farmi i tako dalje. Tu su sve stvari koje vam ulaze u mozak i zatrpavaju vaš pametni mozak glupostima. To mi kao da u špajz mesto zimnice stavljate đubre. To mi je čitanje novina koje vas ne informišu, nego vas dezinformišu. Ali tako je svuda u svetu. Recimo, Trumpov najveći protivnik su glavni ti mediji, mainstream, kako kažu, koji su u vlasništvu bankarske elite u Americi. Recimo, u Francuskoj vlasnici medija su u vojno-industrijski kompleks. I naravno da vojno-industrijski kompleks u novinama forsira ratove i zato Francuska je priznala Kosovo, zato je Francuska intervenisala, bombardovala, obučavala OVK-a, zato je Andrano Danžan, čovjek koji je regrutovao Tačija, ne regrutovao, nego prevozao Tačija u Rambujeu i održava kontakt sa njim i zato sad se ponovo spominje Andrano Danžan, a oko on je jedan od junaka u mojoj knjizi Profesori smrti. Jedan. Profesori smrti još dva nisu izašli. Verovatno će izaći kad padne režim, a kad će, vidjet ćemo. A to me sad zanima, kad će knjiga, ne kad će padne režim. Gledajte vesti, gledajte vesti. Ono što je najvažnije, neki mudri i pametni ljudi rekli su vrhu režima da ne sme da priznaju Kosovo. Mada sam pronašao da su granicu iz Preševa prebacili prema Vranju, što znači da će izgleda Preševo da daju Albancima. Ali kod nas ništa ne mora da znači. Kod nas i briselski sporazum značio kao mi ćemo se sada lepo se dogovorimo sa šipterima, a u stvari to je bio čin veleizde, kako je rekao, kako je Kosta Čavoški rekao, to je čin veleizdaje. Međutim, kod nas niko ništa ne realizuje. Ljudi gledaju i čitaju te glavne medije i kad im nešto kažete protiv Vučića, onda oni se isto ponašaju kao njihovi očevi koji su bili za Slobodana Miloševića ili njihovi dedovi za Tita. Mislim da postoji... Ljudi, ne, ja mislim da to je jedan tip ljudi. To mislim. To je tip ljudi koji političara ne vidi kao smrtnika, nego kao polubožanstvo. I oni su Tito. Ima jedna čuvena anegdota, idu preko radnici iz fabrike, idu na more i više jedna direktorka kaže, eno ga more, Jadransko, to nam je Tito dao. Možete misliti, Tito dao Jadransko more. Mislim da su to ljudi, ti koji političari doživljavaju kao polubožanstva, mislim da su to poluidioti. Nemojte se ljutiti, ali treba da znate da su političari ljudi, skloni su svim ljudskim manama, imaju obično, ovi naši političari su imali probleme sa ženama, žene su dominirale, ili su skloni korupciji. Pazite, svi političari su... Šta je opasnije, problem sa ženom ili problem sa korupcijom? Pa to obično ide jedno sa drugim. Žene traže pare. Pazite, čim imate neku ambiciju ženu, ona od vas očekuje da budete milioner kao Trump, a u zemlji Srbiji biti milioner kao Trump, to znači biti lopov par excellence. I ono što najvažnije, kod nas političari ne odgovaraju za lopovluke. Evo vidite, Vučić pokušava da kritikuje Đilasa i kad je Đilas bio na vlasti, novine su sve govorili da Đilas lopov u vezi ovog mosta na Adi, što ga zovem Dražin most, ukrao je toliko i toliko para, pa su poredili da taj most... Neće da kaže koliko košta most. Da, koliko košta. Pa onda platani, pa tramvaji, Španije. Ali niko ne ide u zatvor. Pa zašto? Pa zato što vrani oči ne vadi. I naša tragedija je što imamo alternativu. Hoćete li Vuka Jeremića ili Aleksandra Vučića? I onda narod kaže,
pa nećemo ovoga Jeremića i Đilasa, to znamo, ispušene muštikle. Mislim da je potrebno da promenimo ceo sistem. Ovaj sistem glasanja, prvo gde imamo 800.000 mrtvaca koji glasaju za vlast koja god daje, a onda ovaj parlament je postao potpuno smešan, oni mogu preko telefona da glasaju. Oni glasaju na štetu sobstvenog naroda. Evo sad može da se desi da izglasaju da se uvede ta 5G mreža, kao savršeni internet, a to u stvari prži. Ta 5G mreža je deo plana za ubijanje čovečanstva. Tamo gde se postavi 5G mreža, umiru životinje, ptice masovno umiru. Ako umiru životinje i ptice, to je posle kraćeg zračenja, počet ćemo da umiremo kao pacovi. Priča se da će od nove godine da se uvede obavezno vakcinisanje za nas odrasle. Dobro. A znamo da niko ne zna od lekara šta se nalazi u tim vakcinama. Te vakcine dolaze u buručima iz onog centra Rothschildovog za pravljanje vakcine, daju, onda prepakuju to na torlaku, daju našoj deci i mi verujemo da teoretičari zavere, kako nas nazivaju, lažu. A oni jasno kažu, planiramo da pobijemo većinu čovečanstva i da dovedemo broj ljudi na planeti na 500 miliona. Ali evo, gospodine Lučiću, do vas o tome niko ne želi da priča. Ili kad recimo nekog zovem na tu temu, oni kažu, ja nemoj o tome, mislim, ja imam svoj stav, imam svoje mišljenje, znam istinu, ali ne mogu javno, imaću problema, nije zahvalno u ovom trenutku da kažem mišljenje. Pa ste, većini ljudi je kukavice. Postoje dve vrste hrabrosti. Postoji vojnička hrabrost. Kod Srba ta vojnička hrabrost je nevjerojatno velika. Ja mislim da je 80% Srba vojničke hrabrosti spremno da pogine za pravdu, istinu, za otadžbinu, za slobodu, za Kosovo. 20% nije, ali 20% možda i nisu Srbi. E, ali tih 80% koji su spremni da poginu, nisu spremni da izađu i da pričaju negde nešto u televizijskim emisijama, jer to su različite hrabrosti. Jedna, ovo je građanska hrabrost, znači izaći i reći ja mislim to i to, a vojnička hrabrost je nešto drugo. Vojnička hrabrost, mi smo vojnički narod i to je jedan od razloga zašto nas uništavaju, zašto smo buntovnici. I ovo događanje žuti prsluka, mislim da je organizovano od vladara iz Senke. Oni koji su organizovali doseljavanje muslimana i migranata vojnika, što je vojna operacija u Evropu, sada organizuju žute prsluke, navodno pobuna u Parizu je zbog poskupljenja benzina. Ali primetit ćete da među žutim prslucima nema Arapa. Kod Arapi ne voze auto na benzin ili na dizel, pa im ne smeta poskupljenje. Mislim da se iza pobune žuti prsluka nalazi strah Amerike zbog formiranja evropske vojske o kojoj je govorio Macron i zbog toga je krenulo. Tu ideju o stvaranju evropske vojske podržali su Nemci, a drugi razlog je dogovor da se Evropa polako počne da napušta dolar kao sredstvo plaćanja u inostranstvu, prema inostranstvu, a nepriznavanje dolara koji nema nikakvo pokriće za svetsku valutu uništilo bi Ameriku. Zbog toga možda Steve Bannon, čovjek koji je došao u Evropu da organizuje pobunu desničara protiv bankarske elite, možda je on organizator toga, a možda i sama CIA. Treba da se setimo da je studentski nemir u Evropi, pre svega u Francuskoj, koji su srušili De Gaulle-a, su nastali zbog toga što je De Gaulle tražio posle rata da se Francuskoj vrati zlato koje je bilo sklonjeno zbog okupacije Nemaca u Ameriku i drugi razlog je bio što je tražio da za dolare dobije zlato, jer do tada je dolar imao navodno zlatnu podlogu, pa je onda dobio nemire i svoje rušenje. Da li će se žuti prsluci proširiti po Evropi, da li će se žutim prsluciima pridružiti i studenti, ne znam, ali da sam ja šef neke obaveštene službe u Srbiji, ja bi ideju žuti prsluka prebacio na Kosovo, jer tamo je velika beda, nezadovoljstvo naroda, studenata i mladih, svi mladi žele da pobegnu i to je dobra žiška da Srpske obaveštene službe odrade svoj posao i da pobune mlade Albance protiv lopovske elite koja ne dozvoljava da se živi tamo, koja ništa ne radi da se spreči umiranje od
ovoga uranijuma koji su njihovi prijatelji Amerikanci namjerno posuli po njima kao po Bubo Švabama da bi ih oterali i to nam je to. Ima neko na telefonskoj vezi, dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav za vas, Tamara Era iz Užica. Poštovanje. Ovo, posebno mi je zadovoljstvo danas da je ovo do sad najbolji gost koga iščekujemo odavno. Dobro. Pazite, ja se sa gospodinom Lučićem slažem 120%, ako može se kaže. Ono što ja zamislim, on je već to radio do tančina. Evropskoj uniji šta mislim zna Tamara i ovi gledaoci sve najgore. To su naši neprijatelji. I zamislite kad su u Francuskoj ovi nemiri, gde ljudi, gde su vodeće dve sile, Nemačka i Francuska, ovako loše žive, gde bi mi bili u četvrtom kavezu samo, gde bi se mi ponašali. Inače, ja sam, to nije bitno, samo da vam kažem jednu stvar. Slažem se potpuno sa vašim komentarima, imam želju da vas ugostim u Užicu. Šta je poenta? Poenta je zašto ovaj narod glasa za ove političare, svi su oni golofuskovići, ništa u životu nisu radili, bave se samo politikom. To se potpuno, ja ovdje čovjek koji je prošao pola sveta, nije bio samo u Americi. Znači priče o njihovom nekom zapadu, to su priče za malo djecu. Ja vas samo molim da prokomentarišete ovo, pazi, narod glasa od 50% izlazi na izbore, 50%, 36, 7% glasa za Vučića, a 15% glasa za ovu opoziciju, a u stvari ova opozicija to su žuti u više kolona, znaš. E sad je poenta, samo vas molim kako ovi drugi 50% bi izašao na izbore kad bi se pojavili neke nove snage. A ova Evropska unija, nisam ja protiv Evrope, Evropa je i Puškin i Goethe i sve, ali Evropa nisu ovi ona, da ne pričam, ko je Macron, ko je Merkelova, ko je Han, ko je ona tamo Mogherini, ko je ona gore nesretnica iz Velike Britanije. Dobro. Hvala vam, još jednom pozdrav i nadam, a Tamara, vama ostaje ono za otvaranje gondole. Kad bude gondola, dobro, dogovorili smo se. Htio bih nešto kažem. Moji Lučići su poreklom iz Užičkog kraja, došli su iz Stare Hercegovine, preno 200-300 godina. Zamislite, nikada nisam gostovao u Užiču na televiziji. To će reći, niko ne može da bude prorok u svom veselu. Da. Hoćete prokomentarišati ovo što je gledalo? Pa gospodin je sve rekao, pametan čovjek. Gologuzija je svuda u svetu. Macron je jedan beznačajni službeni homoseksualac, neki ga zovu i nekrofilom. Zato što natpisa nekrofil, to su ljudi koji, pa ne znam mnogi, nekrofili su ljudi koji imaju seksualni odnos sa mrtvacima. Angela Merkel se pohvali kao ona neka moćna i pametna žena. Angela Merkel je priglupa žena. Ono što je interesantno, bio sam sada u Bečeju, kod familije, i u Bečeju živi jedan nače, Makedonac pekar, koji je bio u ljubavnoj aferi u Bugarskoj sa Angelom Merkel. I Angela Merkel je bila zaljubljena u njega i on ima sačuvana ljubavna pisma Angele Merkel. Angela Merkel je živjela u istočnoj Nemačkoj, Bugarska je za nju bila kao azurna obala. Dobro. A nače naš Makedonac pekar iz Bečeja je za nju bio lep kao Apolon i bila je šansa da ona pobegne u Jugoslaviju iz te istočne Nemačke, pa je bila zainteresna kako kad se naše žene zaljube u takozvane američke penzionere ili nemačke penzionere. A jeste vi uzeli ta pisma pa da mi to čitamo? Nisam, u nekom... ja sam gospodin, ja ne čitam ljubavna pisma. Tuđa ljubavna, ali tuđa ne. To je čuvena priča iz Beče da je Angela Merkel volila načeta makedonskog pekara. Pa kakav je način ovako, mislim, da znamo kakav joj je ukus. Šmeker, ko su i Makedonci, voli da jede, da popije, da zapeva. Sve ono što Nemci nisu, Angela Merkel naravno nije Nemica, ona je Hazarka. I možda je zaista nastala iz zaleđene sperme Adolfa Hitlera. Dobro. To ćemo uz pomoć DNK jednog dana da otkrijemo, ako dođe na vlast neka poštena elita u Nemačku. Da, gospodin Lučiću, pričali ste prošli put kada smo se sreli o nizu građanskih ratova koji predstoje i evo, to se na neki način i dešava. Jer Pariz početak ili... Pa Pariz je početak. Ili jedan u nizu. Pazite, ja sam govorio, bit će niz malih građanskih ratova širom sveta. Znači, neće biti trećeg svjetskog rata gdje će se sukobe Amerika i Rusija, jer bi to uništilo planetu, ali će niz tih malih građanskih ratova da se događa i u Americi i bilo je tih sukoba sa policijom zbog ubistva nekih crnaca, zbog skidanja spomenika generalu Liu, južnim generalu koji je simbol otpora u građanskom ratu u Americi.
Biće ti sukoba, ali meni je smešno što ljudi kad ja neke stvari govorim ne veruju. Kakvi građanski ratovi u Nemačkoj, Francuskoj, su zadovoljni, imaju ogromne plate. Jesu ogromne plate, ali su i ogromni troškovi. Pričao sam u Americi da mesečno imate u startu troškove $1000, recimo, porez za kuću mesečno. Otplata kuće $1000-$1200, recimo, dolara mesečno. Znači, $2200 u startu ste, kad platite gas i kada platite otplatu za dva automobila, vi imate preko $3000 mesečno troškova, a ne zarađuju svi $100,000-$150,000, nego mnogi imaju platu samo, recimo, $3000 mesečno, pa ako nema druge plate, ako nema drugog zaposlenog, onda je to zaista veliki problem. Ali najveći problem u Americi, među Srbima koje ja znam, je napraviti nove zube. Jer tamo zub košta $1000 i znam se sad očete 25 zuba, ne svi 32, to je $25,000. I onda svi oni dođu ovde, popravljaju zube za $80-$120 i govore kako je ovde kod vas sve jeftino. Da, da, tako oni provedu svoj godišnji odmor. Malo, da, da, da. Emigriraju da promene zube. Tačno. Dobro jutro. Pomaže Bog, srećen praznik vedenja Presvete Bogorodice. Srećna sam i Bogu zahvalna i Bogorodici što sam uspela da se uključim u program, da pozdravim pristojnu, divnu, profesionalnu damu, gospođu Tamaru i divnog Dejana Lučića. Praznik je za mene da ga čujem. Znam da je njegova majka rođena u Adi, gde sam ja rođena, penzionerka sam, pre 60 godina sam došla u Beograd. I drago mi je što mu je poreklo iz stare Hercegovine, iz Užica, neka ga Bog čuva. I htela bi samo da pitam, da li, pošto imam tri unuka, već i odrasle, i naravno mi smo porodica, ja sam iz srpske paorske porodice sa severa Bačke iz Ade rođena, znači obožavam istinu, obožavam rad, obožavam skromnost i poštujem svoje pravoslavlje, a i tuđe vere, ali svoje najviše. I molim gospodina Lučića, pošto imam sina sa Švajcarcima, naravno kreditom, i tri sina njegova, da li će biti nemira, da li će biti krah u bankama, molim se Bogu da pošteni naši građani i naši paori i naši svi prežive ovaj teške dane. I molim gospodina Lučića, ako nije nepristojno, da ga pitam da li je vernik pravoslavne crkve. Pozdravljam vas i molim vas što češće gospodin Lučić da dolazi. Ja sam skromni penzioner, ne umem to na internetu. Vi ste mi jedini prozor u istinu. Bogu hvala i neka vam je srećan dan. S Bogom i hvala. Hvala što ste se javili. Amin Bože. Naravno da sam vernik Srpske pravoslavne crkve, šta bi drugo mogao da budem. Slavim Svetog Đorđa, evo i postim. Nisam ranije postio, ali eto, počeo sam da postim. I mislim da je to dobro da se posti. Između ostalog i zdravstvenih razloga. Osobio sam 2 kg, pa sam mlađi i lepši. Nadam se da ću i da porastem posle toga. Da. Gledateljka je pitala da li će biti krah sa bankama. Da vam kažem... Vas, gospodin Lučić, kada ste prorok? Banke, pa ste prorok da znate da dolar i evro nemaju nikakvu pokriću. Znači, počeo ovo nemiri žutih prsluka su u stvari rat dolara i evra. Gospodari dolara su Jevreji ili Hazari u Americi, na istočnoj obali. Ovde su njihova braća, to je ista familija, stari Ročeli kontrolišu i bankarski sistem svuda. Oni imaju, ne znam, 200-300 centralnih banaka kontrolišu Ročeli. Čak i Rusku banku kontrolišu oni. Sve te valute su fiktivne, dolari fiktivne, i dolari i evro su fiktivne valute, verovatno i švajcarski franak. Banke koje, te glavne banke i u Nemačkoj i u Francuskoj su bankrotirale. Pitanje je trenutka kad će te banke da propadnu, a onda će povući i naše banke. Ja zato govorim da kogod ima valutu, da je pretvar u nešto što je konkretno. To je recimo zemlja, zlato. Mada zlato je vrlo diskutabilna stvar, ono je dobro ako u dukatima pa možete kupujete hranu sa njama, ako imate po kilo zlata ne znate šta da radite kad je beda. Treba kupovati zemlju, treba kupovati nekretnine i ono što je najvažnije, moramo da nateramo naš režim da ne dozvoli ono što vladari senke planiraju, da nam dovuku ovde 1 milion Roma iz cele Evrope.
jer naređeno je od Soroša da mi moramo da primamo Rome, o tome govorim, 2004. ih je valjda bilo 300.000 naših Roma. I naši Romi uopšte nisu naš problem, nisu problem. Dobro. Naši Romi su civilizovani Romi. Problem su Romi koji dolaze iz celoga sveta, koji nemaju veze nikakve sa nama, koji ne znaju srpski jezik, koji su neadaptirani, to su čergari Romi, koji recimo Francuski isporučuje nama bez diskusije i mi moramo da im damo papire da su rođeni kod nas, da su naši državljani i cilj je da dođe, da bude milion Roma. Cilj je da se dovede 600.000 Arapa u Srbiju, 600.000 Arapa, to neće biti 600.000 arapskih intelektualaca. Niko od nas nema problem, ne bi imao ništa protiv da dođe sirijski lekar, sirijski inženjer, sirijski zanatlija. Ali svi oni gde ostaju, u Mađarskoj negde? Ne, ne. Katolička Evropa ne dozvoljava da se dolazi kod njih, znači Mađarska, Čekoslovačka, Poljska, i oni će da, to će da se odvoji u jednom trenutku, bez tih Arapa i Crnaca, nego će da nam dođe sirotinja i neradnici, koji imaju po četvoro žene, četiri žene i prave decu neograničenu i od 600.000 takvih nekih Arapa i Crnaca imat ćete za kratko vreme milion, pa dva i mislim bi ćemo da pobegnemo. Ako nam dozvole da idemo u inostranstvo, naša mlada će sva otići u inostranstvo, ovde će ostati samo penzioneri i ostaće ona deca koja još nisu spremna da idu i doće do velike zamene stanovništva, u stvari nestaćemo kao Srbi, ali to se događa, to će se dogoditi i sa Hrvatima i sa Bosancima, Bošnjacima, Crnogorcima, iz istog razloga, jer je plan zamene stanovništva u Evropi još odavno zacrtan od tih vladara iz Senke, to je uništavanje hrišćanstva i bele rase u Evropi. Da, sada političari kada pričaju o ljudima koji odlaze, o niskom prirodnom priraštaju, nekako nije im to popularna tema. Kada kažu nestajemo kao narod, svi kažu pa dobro, nestaćemo za jedno 200 godina, tada neće biti ni vas ni mene. Mi možemo da nestajemo za 20 godina. To sam htjela da vas pitam. Ako dođe 600.000 Arapa i počne da vam lupaju na vrata, vi ćete da pobegnete kod svoje dece u Švedsku, Nemačku, nećete biti bezbedni, neće policija moći da zaštiti. Vi uopšte ne imate, ne znam koliko interventnih patrola, recimo 10 da ima interventnih patrola i da na 10 mesta neki Arapi dođu, doći će da zaštite, a onda će otići nekih 20 mesta, neće biti zaštićeno. To znači, ako počnu da dolaze ta imigrantska vojska, to je vojna operacija, to nisu nikakvi sirotani, jer među njima nema žena, deca i baba i deda, nego su sve u vojničkom dobu, onda to treba uraditi kao u Rusiji kada su bile bande koje su pljačkale, onda su ljudi stavljali čelična vrata ispred onih kapijskih vrata na ulazu u zgradu i tako su se štitili da bande ne ulaze i da ne maltretiraju i ubijaju koga hoće. Sada kada to slušamo, deluje nam potpuno nerealno da će neke bande Arapa da nam kucaju na vrata, zar ne? Pazite, zamislite, umre Erdogan i pusti 3 miliona nekih imigranata koji su tamo kod njega na hrani i čuvanju, ljudi krenu. Naravno da je sve to organizovano, sve to finansira neki taj Rothschild, Soros, iza njega se nalazi štamparija novca koja štampa te dolare i evre bez ikakvog pokrića, to se štampaju ko blic, kao veće novosti. Znači, to nema nikakvu vrednost. Svi verujete da to vredi 100 dolara. Ne, ne vredi, to je papir. Evo, ja vam kažem, ovo vredi 1000 dolara. I vi onda odete pa kupite za 1000 dolara garderobu. Jasno. Čista iluzija. Pa i zlato je smešna stvar. Zašto kao neko zlato nešto vredi? Zašto je neko rekao na londonskoj berzi da to toliko vredi? Metal. Neko rekao i to ostade tako. To je potpuno smešno, sve je fiktivno, to je magija. Vi verujete da je ovo lepo, verujete da su isepane farmerke lepe. Oni se zavitlavaju namećući modu. Morate da shvatite kako to funkcioniše. Recimo, skoči cena pamuka u svetu, a onda kreatori koji su, naravno, mudri Jevreji, koji kontrolišu taj biznis, oni kažu, je li skočilo cena pamuka? Odlično. Onda ćemo ove godine lansirati da svi nose najlonske haljine, najlonske majice, od kojih se inače dobija rak, i time ćemo da eliminišemo egipatski i turski pamuk sa svetskog tržišta, morat će da obore cenu iduće godine, i ljudi ko ovce kupuju najlonske haljine, smrde u njima, deca nose najlonske majice fudbalskih zvezda, A, na sintetiku biste. Sintetiku, pa da.
Sveća se kada je to bilo moderno, onda sam ja svoje dece utero, nose bele majice, one potkošulje ispod ono, oni mi psovali, niko ne nosi, samo ti i tata teraš, pa tata tvoj misli, druge tate ne misle. Da, dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav gostu i Tamari. Hvala. A želeo bi da postavim pitanje. Ajde, zvolite. Gospodinu Lučiću, da li se slaže da su banke i stranke, banke i stranke su najveće zelenaške organizacije koje uništiše ovaj narod. Gledam ove jadne dužnike u francima, oni izgleda nikad neće moći otplatiti. Slažem se sa gospodinom Lučićem da su da je Evropa sve cigane tokom ovih 90. godina pokupila iz svih republika ovih bivše Jugoslavije, pa čak i svoje, i poslala u Jugoslaviju. Za 20 godina moguće da ćemo imati i predsjednika Republike iz te populacije, a isto tako sa ovim Arapima predviđeno je da mi budemo neki depo za ovu siromašnu Afriku i kolone koje idu iz Azije i Afrike da Balkan bude depo. Dobro, dobro. Pa da kažem ovako, ja bih podelio, političke stranke su deo mafije. Jer mafija ne postoji samo za sebe. Mafija je tek kada se kriminalci povežu sa državom, odnosno političkim strankama. Tu kad dođe do tog spleta, onda imate da mafija kontroliše državu. A banke su, ove sve naše banke nemaju nikakve veze sa inostranstvom. Znači, Raiffeisen banka Srbija nema nikakve veze sa Raiffeisen bankom u Beču i nema nikakve veze sa Raiffeisen bankom u Rumuniji i Rusiji. Dobro. Ista vam je priča i sa osiguravajućim zavodima. Kada vam pričaju da Grave osiguranje, to je najstarije osiguranje, caro recimo 200 godina, on ima nekretine u Beču. To Grave osiguranje u Beču nema nikakve veze sa osiguranjem Grave u Srbiji. Dobro. A Grave osiguranje u Srbiji, ne znam da li ima neke nekretine koje bi bile garancija za nešto, za vaše životno osiguranje od li imate 30 godina i računate da ćete živjeti još 40. Pa vi mislite da će kroz 40 godina možete da budete u veri da će kroz 40 godina to Grave osiguranje Beograd da postoji. Naravno da su mafije, banke, prevarantske organizacije, banke su izmišljene da bi se varale. Banke su nastale na osnovu sistema. Neki ljudi su držali u bankama recimo 1000 kila zlata, nekih mnogo ljudi, a oni su izdali obveznice ili papire od vrednosti za 10.000, tri puta više pravo. I pošto su računali da niko nikada neće dođe u isto vreme da traže svoje zlato, onda su oni tako izdavali te, tako je nastoji novac. Dolar u stvari nema nikakvog pokrića u zlatu, ko zna gde je američko zlato. Znam za slučaj kad su država Kine tražila da kupi zlato od Amerikanaca i oni su im poslali brod natovaren zlatom. Kinezi su došli, izbušili zlatne poluge i ustanovili se nalazi unutra volfram. Znači, samo je bilo pozlačeno, što je šipke su bile sa sve žigovima kao originalno, da je zlato, u stvari nije uopšte bilo zlato. Znači, država Amerika i kad prodaje zlato vara. Rusija i Kina kupuju zlato u ogromnim količinama. U Kini postoje automati za kupovanje zlatnih, ajde da kažem, ko žvakače guma. Ubacite toliko i toliko juana i kupite zlato i tako zlato ulazi u naroda i narod je zadovoljan. To može i kod nas da se uradi, ništa nije to, narod trebalo bi da bude pravo zlato. Šta bi trebalo, šta sugerišem ovima što imaju dugove u Švajcarcima? Oni treba da naprave švajcarski lobi, da ga tako nazovem. Znači, ti svi dužnici koji su digli kredit u Švajcarcima i pali su dužničko ropstvo, treba da se organizuju kao politička stranka, da naprave u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, Leskovcu svoje ispostave, svoje političke švajcarske grupacije i da razgovaraju sa, da se okupe, ako ih ima 30, 40, 50 hiljada sa svojim članovima porodice, treba da se organizuju i kad su izbori, onda da idu u pregovore sa političkim strankama i da ponude svoje glasove onima koji će da sprovedu ono što su sprovedeno u Hrvatskoj, jer oni nisu ni dobili u švajcarskim francima kredit nego u dinarima, to je jedna prevara bankara.
treba naravno i tužiti bankare za prevaru, jer bankari obično prevaru upakuju sitna slova koje ne vidite. I najvažnija stvar uvek je u svemu organizacija, dobar vođa, dobar tim i onda možete da postignete svoje ciljeve. Uvek vam govorim, ko ima cilj, naći će put. A ako nešto ne znate, pitajte mene. 064-33-05-375. Ako ja ne znam, pitaću nekog drugog. Je li to vaš privatni broj telefona? Moj broj telefona, da. 064-33-05-375. Ako nešto ne znate u vezi bankarstva, ja ću pitati Branka Dragaša ili ću vas uputiti na Branka Dragaša. On je čovjek koji sve to zna. Ako je nešto u vezi korupcije Dragana Radovića, oko sive ekonomije, ja ljude poznam, ja bih mogao da napravim u roku 24 sata vladu u senci i da preuzmem vlast kada bi neko to tražio od mene, ali niko to ne traži. Narod veruje da ima političara kakve zaslužuje, najbolje na svetu, poznam se navode, naravno. Je li ima nekog dobrog političara? Imam i poštenih i pametnih ljudi koji nisu u politici ljudi. Ljudi pošteni neće da ulaze u politiku jer je besmisleno. Narod je zombiran, narod veruje tim glavnim medijima. Za politiku je potrebno mnogo novca da bi se osvojila vlast. Ali kažem, i da imamo novce, da imamo neke televizije koje će podržavati neku opoziciju, bilo koju, to je nemoguće i zato što je korupcija. Mi imamo tih 800.000 mrtvaca koji glasaju za vlast, onda vlast uvijek je u mogućnosti da korumpirate Rome, dajući im poklone u hrani i postoji taj sistem, da dam ti prazan listić, ti mi vratiš onaj koji si dobio, popunjen i tako dalje. Sve se zna kako se vara, ali sve to se prećutkuje i tako, Kobajagi, opozicija o tome ne želi da govori mnogo. Pa zato što su oni to radili i kad bi došli ponovo na vlast, oni bi to isto radili. Znači, mi u stvari nemamo poziciju, mi imamo dve polovine iste jabuke. Ko je trulo? Dobro, mislite da će doći neka bolja vremena? Sami ste rekli, treba čitav sistem da se promeni. Ne verujem. Za to je potrebno vreme. Ne verujem da može dođu bolja vremena, jer to vam je kao da imate auto star 30 godina, a uzimate polovne delove sa otpada i nadate se da ćete od toga napraviti novo auto. Ne, ne možete. Ceo sistem u svetu treba promeniti, a to je malo verovatno. Svuda u svetu vladaju marionete vladare i senke koje se dovode da bi slušale. Ima jedan, u islamu ima jedan dobar vic. Umire bogat jedan, recimo Turčin ili Egipćanin, nije važno, i zove svoga sina na samrti i kaže, slušaj, evo ti ova kesa dukata. Moje nasljeđe ćeš preuzeti onog trenutka kada ovu kesu dukata pokloniš najvećoj budali na svetu. Umre otac, ovaj uzme kesu dukata, putuje po svetu i kako da pronađe najveću budalu. Dođe on u Istanbul i u Istanbulu velika gužva na glavnom trgu, prilazi on, probije se nekako, čuvajući onu kesu dukata da mu neko ne ukrade i sazna da sultan odseca glavu velikom veziru zato što nije dobar, a drugi veziri gledaju. Padne glava krvava na zemlju, usklik Allah Akbar, viču oni okolo, a sultan upita druge vezire, ko sada želi da budem veliki vezir? Skoči jedan, pruži ruku sultanu i kaže, ja ću biti novi veliki vezir, ovi mu čestita, a ovi skoči sa kesom dukata i dade mu je. Pronašao je najveću budalu na svetu. Tako da vam je i sa Srbijom. Dođe jedan, dovedu ga, izgubi glavu. Dođe drugi, izgubi glavu. Ubiše Miloševića, ubiše Đinđića, javi se neki novi, pa Koštunica je shvatio da dolazi do seče glave, pa siđe sa voz, pa dođe Boris Tadić, shvata, treba da prizna Kosovo, pa bude mudar, nekoga savjetovo, verovatno ni Krle mudri, pa siđe on sa voza, pa spase glavu i Boris Tadić. Međutim, skoči tu Toma, pa siđe s voza. Pa skoči Vučić, sad ćemo vidjeti da li će Vučić sići sa voza pre nego što dođe sultan, i prema se pojave neko da ponudi dukate. Je malo kasno možda da se siđe sa tog voza? Ne znam. Zna Vučić šta mu je rečeno tamo gdje su potapali Kučića. Ono potapanje Kučića vam je ista priča kao sa sultanom. Ako te ne izvodimo iz vode, ostaćeš pod vode. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvadite, u programu ste. Pa,
Želeo bih da postavim pitanje jednom gospodinu Lučiću. Izvolite. Da li ovaj novi zakon o oružju i municiji koji podrazumeva sveobuhvatno razoružavanje srpskog naroda, znači gde je to opravdano i gde nije, ima veze sa tom zamenom stanovništva, da se praktično Srbi stavljaju u situaciju da ne mogu da brane kućni prag? Ne znam ništa o tom zakonu, ajde objasnite s koji je to nov zakon. Pa evo, morate imati lekarsko uverenje da ste zdravi, da ste položili, ne znam, ispita, služili ste vojsku pre toga, napremu za rukovanje oružjem i tako neke gluposti koje ranije nisu postojale. I znači, ako je komši rekao ste pljunuli pored njegovih vrata, može dođe sud da vam oduzme sve što imate, bez ikakve naknade materijalne, znači ono što ste kupili svojom štednjom i nekom svojom mukom. Mislite na oružje, jel? Da. Pa, vi ste potpuno pravo, nisam znao za taj zakon, ali ovaj strah države od Srba odavno postoji. Mislim da je Šešelj donao onaj zakon o porezima na pištolj, pa smo onda razoruženi, znači imamo svi svoje pištolje, ali ne smemo da ih nosimo, pa onda ako idemo od tačke A do tačke B sa pištoljem, moramo da ga rastavimo, pa ga držimo u gepeku rastavljenog, odvojeno šaržer, skinuta cev. Očigledno narod, država se boji, političari se boje naroda, ali oni ne znaju da najveća opasnost sistemu i političari ne predstavljaju obični ljudi koji drže pištolj, nego najveću opasnost predstavljaju oni vojnici koji su ratovali na Kosovu i koji sada imaju kancer jer su borili se tamo i kojima je ostalo malo života, a imaju oružje. Oni ne da imaju pištolje, oni imaju i ručne bombe i neki čovek, mlad koji je tada imao 20, a danas ima 38, 39 godina, može da priđe nekom političaru koga ne voli i da ga zagrli i da otpusti ručnu bombu i da umre ko Gavrilo Princip i da uđe u istoriju, a ne da umre kao neka brojka na... Bez čak i umrlice, jer njegovi prijatelji nemaju pare da daju umrlice. Sistem treba da se boji od Srba. Srbi su najopasniji kad ćute. Knez Miloš je govorio, da li kukaju, pitaju svoje čauše, svoje doušnike, kažu, gunđaju Srbi, steži, gunđaju, steži. Ne gunđaju, ćute, otpuštaj. E sada Srbi ćute. Srbi ćute za Kosovo, vide Srbi šta se događa, vide prevaru, vide obmanu. Šta kažete za ovo formiranje vojske na Kosovo i Metohiji? Pa pripazite, ajde da budemo pametni i jasni. Mira na Balkanu nikad neće biti. Ona politička grupacija koja govori o tome da nikada neće biti rata i da ona neće da žrtvuje decu, da se izgubi ni jedno dete. Pa nismo mi kretali u Balkanske ratove, prvi svetski rat i drugi svetski rat, zato što mi hteli ratove. Nego su neprijatelji dolazili u Srbiju da nas ubijaju. Prema tome, i novi rat će da bude onog trenutka kad neko bude došao da dođe da ubije nas. Evo, Šiptari pokušavaju da naprave koaliciju ili pak da naprave sa Hrvatima, muslimanima. Potpisivanje bilo kakvog dogovora sa muslimanima, zapamtite, ne važi. Zato što je to u programu, u njihovoj religiji, njihova religija je permanentni rat u borbi protiv nevernika. Znači, svako potpisivanje mira je samo u onom trenutku kada su oni slabiji. Čim oni postanu jači, oni svaki ugovor gaze. Znači, kad bi Vučić potpisao priznavanje Kosova, odmah bi se aktivirala Raška oblast ili Sandžak. Taj Sandžak, pola je u Crnoj Gori, pola u Srbiji. Znači, aktivirao bi se, ustanak bi bio u Sandžaku. Tim u Sandžaklijama naoružanim pomogla bi naravno Turska. To što je Erdogan u odličnim odnosima sa Rusijom ništa ne znači, deo Turske bi pomagao tim muslimanima, kao što je Turska prva podržala Bošnjake u Bosni i Hercegovini kad je bio tamo rat, podržala Albance, naoružala Kosovo. Turska obaveštena služba je fenomenalna, ona je ušla u sve pore našeg društva ovde, postoje preduzeća koje su oni sazidali, otvorili, koja rade, ali to su obavešteni centri. Zapamtite, Turci su jedan ozbiljen narod koji su obavešteno vrlo dobro vaspitani. Znači, svaki Turčin vam je obaveštajac i on će svoj Haki Fidanu, šefu MIT-a,
da prosledi informacije preko mreže informacija. Oružje dolazilo naravno autobusima još odavno, zajedno sa švercom iz turske garderobe. Znači, Sandžak je naoružan. Bošnjaci maštaju o tome. Vidite da Nasera Orića, koji je inače agent CIA, pa zbog toga niko ne sme da osudi, oni se spremaju ponovo za rat. Oni govore o ratu. Hrvatska, Hrvati mrze Srbe i kad nema Srba u Hrvatskoj, oni mrze Srbe. Oni su vaspitani da mrze. Srbofobija je ugrađena u Albance, u Bošnjake. A u Crnogorce? U Crnogorce, evo, polako pretvaraju Crnogorce u Ustaše. Oni to se zove crveni Hrvati. Sve više i više Crnogoraca mrzi Srbe. A Crnogorci su naravno poreklom Srbi. Nema Crnogorca kome deda ili pradeda nisu bili Srbi. To je perverzija, to pretvaranje nacije. Ali to se događa. Prema tome, mudra država bi počela da priprema narod za rat. Šta to znači? To znači da treba da se uvede vojni rok od nekoliko meseci. Mora da se, ako ne vojni rok, onda bar na početku da se vikendom organizuje gađanje, da se ljudi da nauče da rukuju i pištoljem, i kalašnikovom, i topovima, šta ko želi, šta nam treba. Mi moramo da se dogovorimo. Mi imamo već jednu bazu na teritoriji Srbije. Američku bazu imamo na teritoriji Srbije, Bond Steel. Ako želimo da preživimo, mi moramo da imamo jednu rusku bazu na srpskoj teritoriji. Ako budemo i dalje govoriti o tome da ćemo mi da budemo neutralni, bit ćemo pojedeni. Bit ćemo napadnuti, neće nas napasti Amerika, napašće nas Albanci sa Kosova i Sandžaka, napašće nas Bošnjaci, napašće nas Hrvati. Da li shvatate da Hrvatska je nabavila amfibije? Oni Dunavom mogu da dođu i Savom do Novog Sada, da kažete keks. Ko će da im se suprotstavi? Pa ima li ko? Političari koji ne prave vojsku, oni rade na štetu naroda. Uvijek se pitate zašto neki političar ne pravi vojsku kada znate da se okolo svi naoružavaju, što javno, što tajno. Amerikanci naoružavaju u ogromnoj količini Hrvata. Albanci su naoruženi. Dobili su pomoć i od Amerikanaca, dobili su pomoć od Turaka. Kod njih se nalaze muđahedini koji su bili u Siriji, koji su se vratili Albanci. Začas će doći muđahedini iz ovog ISIS-a na teritoriju Srbije, na teritoriju Kosova. Mi ćemo onda da budemo, gle, iznenada nas napali, sram ih bilo. Kuku lele, Evropsko unije zabrani nas. Pa neće Evropska unija da nas brani. Evropska unija je neprijateljska država koja nas neće nikada da primi. Naravno da će se Evropska unija raspasti, ali to ne znači nama. Nas jedino mogu da brane Rusi. Da bi nas branili Rusi, mi moramo da ih nateramo da ih branimo. Njih i ne interesuje mnogo da nas brani. Pogotovo ako ne zakmečite. Majka nahrani bebu kad plače, da mu sisu. Naša sisa je Rusija. To je baza neka na teritoriji Srbije i onda niko ne smije da nas napadne. Kogod vam priča i dalje o nesvrstvenoj politici i neutralnosti, smatrate da je budal. Kao što kažem đacima, kada vam učiteljica ili nastavnica kaže da smo se naselili u 7. i 8. veku na Balkan i da smo našli na ovoj teritoriji Ilire koji su bili Albanci, recite da je učiteljica da je budal. I smeti se u lice. Jer kad se podsmevate učiteljici, ona će onda kažati, ja reći učiteljici, ja moram da vam održim predavanje tako i tako, a vi i ja znamo da su Srbi autohtoni narod koji su od uvek bili ovde na teritoriji, da je Vinčansko pismo naša azbuka 6.000 godina pre nove ere, možda i 10.000 godina, i da je većina belih naroda nastala od Srba, da su Srbi imali pohod prema Indiji, da su vladali Indijom, da je sanskrit u starom indijskom jeziku ima hiljade i hiljade srpskih reči, da je mlađa verzija sanskrita pali jezik kojim govorio Buda, da je Buda znači budan, da položaj budini se zovu, recimo kad Buda spava, onda se ili se odmara zove semirna, kad Buda razmišlja to se zove mudra. Da vam kažem da u japanskom jeziku ima stotine i stotine srpskih reči. Sve to vi ne učite u školi. Vi učite da smo neki mali, jadan narod, kuku lele ima na 7,5 miliona. A kako godine prolaze? Zamislite, Izraelaca ima isto 7,5 miliona, ima ih jedno, ne znam, 10-15 miliona u inostranstvu. Mnogi se ne prikrivaju. Da sam ja neki predsjednik države, ta dijaspora bi bila najveća poluga srpskog razvoja.
Ja bi, pošto znam da će biti građanskih ratova u Americi, ja bi posao, stalno bi govorio o Srbima u Silicijskoj dolini, Srbima naučnicima, o tih 5 miliona Srba, 5 do 10% su neki dobro pozicionirani ljudi. Ljudi, dođite u Srbiju, vi investirajte ovde, vi ćete Srbi dobiti 10.000 po zaposlenom. Ne dozvajam neke Turke i Nemce da im dajem 10.000, a Srbima neću da. Da. Čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Zovem iz Kovina. Dobro. Nadam se da ste poznat, da ste čuli Srbe poznat Kovina. A ja sam iz Pančeva, pa... E, zna, onda znate. Da, da, a znaju drugi. Kostoča Voški odande. Eto, po tome je poznat Kovina. Sviđa mi se priča o sultanu. Jedno diskretno pitanje. Da li ste vi, gospodine Ručiću, bili na sultan? A drugo, molim bi vas, ponovite broj telefona, nisam stigao da upišem. 064-33-05-375. Ne bi bio sultan, ali ja sam suviše star da bi bio sultan. To treba da bude... Ajde, ugasite ton, ugasite rad, televiziju. Ugasite telefon, zapravo. Čuli smo pitanje. Dobro. Sultan treba da bude neki mladi, pametan, otresni čovjek ili žena, a ja bih mogao da mu budem savjetnik među drugim savjetnicima, jer samo pametan čovjek zna da ne zna i imao bi savjetnike ili timove savjetnike za sve oblasti. Znači, pametan sultan u Srbiji bi imao savjetnike za privredu, poljoprivredu, rudarstvo, a oni bi sami, ti savjetnici između sebe, izabrali najsposobnijeg da bude vođa tima tih savjetnika, recimo za rudarstvo. Recimo Lazar Kričak. Jesmo li ikada imali pametnog sultana na... Imali smo neke agente od uticaja koji su bili pametni, kao još to je Josip Broz Tito, koji je imao timove za razne oblasti. Ali mi moramo najzad da imamo svog čoveka, kao što je Miloš Obrenović bio, svog čoveka da nas vodi, a ne agent od uticaja inostranstva koji sprovode ne srpsku politiku, ne na polzu srpskog naroda, nego na korist multinacionalnih kompanija koje vladaju i tom Amerikom, i tom Britanijom, i tom Nemačkom. Mi smo u ovom trenutku nemačka kolonija. Gospodine Vučiću, nedavno je bio 1. decembar, mnogi Jugosloveni, oni koji se dan danas tako izjašnjavaju, slavili su taj datum. Hoćemo li kratko da prokomentarišemo? Pa Jugoslavija je bila najveća zabluda i najveća glupost srpskog naroda, odnosno kralja Aleksandra, i kako kaže Srđan Trivković, svako ko mašta o novoj Jugoslaviji, taj je budal. Mi treba da napravimo Sjedinjene Srpske Države, znači ne jedinstvenu, ne unitarnu državu, jer bi se svađali između toga, nego Sjedinjene Srpske Države, a ko ima cilj u životu, naći će put. Neka to bude i za 10 godina, 15 godina. Ja se nadam da će se u jednom trenutku dogovoriti Trump i Putin oko podele interesnih sfera i da će se ovde napraviti, mi Srbi volimo da kažemo, jedna pravoslavna unija, ali Rusi više vole da koriste termin gasna unija, koja će naravno vratiti srpske teritorije kao što je Severna Albanija. Skadar je grad koji smo mi predali, srpski grad, znate, zidanje Skadra na Bojani, to je srpski grad koji smo u jednom trenutku osvojili, Crnogorci su imali najveće žrtve u tom ratu da bi ga osvojili, časno su ga osvojili, ali to su bili Crnogorci, Srbi, vojnici, ne Crveni Hrvati. Mislim da će polako da albanska populacija na Kosovu da nestane, otići će jer će umreti od uranijuma jer oni nisu u stanju da očiste Kosovo zeolitom. To mogu jedino dve države da urade, Srbija i Rusija. I kosovski Albanci treba da maštaju tome da Putin dođe na Kosovo, jer bi Putin od Kosova uradio ono što je uradio sa Čečenjem. Investicije, Čečenjama je bila razorena potpuno. A onda je uz pomoć Kadirova izvršena je modernizacija i izgrađena ponovo Čečenje, tako bi i Albanija i Kosovo moglo da bude izgrađeno, ali naravno kao deo Srbije. A onda kad bi došli ruski investitori na tu teritoriju, onda bi i Srbi i Albanci, ti koji su preostali, mogli mirno da rade bez tenzija i bez ambicija Albanaca da naprave svoju veliku Albaniju. Velika Albanija se nikada neće stvoriti, to moraju da znaju, jer Ruska obaveštena služba toliko ima ljudi među Albancima, 2700 ljudi ima
među kosovskim Albancima, to sam dobio od jednog generala GRO u penziji. To regrutovanje je išlo preko Bedžeta Pasolija i preko linije Rugovinih saradnika koji su pobijeni od strane Haradinaja i Tačija, pa iz tih familija. Svi ti su protiv ova dva zločinca. Tako da, ruska služba ima svog uticaja, naravno, i u Albaniji. Ne zaboravite da je Rusija odavno imala svoju agenturu u Albaniji, a ruska agentura radi s oca na sina pa na unuka, kao i engleska. Prema tome, Valona će jednog dana da bude ruska baza. I treba da znate da će to tako da bude i da verujete u to i to će se onda dogoditi. Egregor je vrlo važna stvar. Vrlo morate da znate svi Srbi da to što nam je ovde teško i što smo mi ovde je Božja volja. Jer ako verujete u Boga, onda morate da znate da je Božja volja što ste se rodili kao Srbina, ne kao neki Amerikanac u Ajovi ili kao Eskim ili kao Japanac ili kao jedan od 1.400.000.000 Kineza. Biti Srbin je Božja nagrada. To što je teško, Bog nam uvek da krst koji možemo da nosimo. Nikad nam ne da krst koji ne možemo da nosimo. Prema tome, budite dobri vernici, molite se Bogu svako večer za Srbiju. Ja preporučujem da se pomolite Svetom Romanu, Svetom Vasiliju Ostroškom i Svetom Sergeju Sarovskom, jer bez Rusa naša čorba neće biti kako treba. Pa ovo je jednako dobar zaključak čitave priče, možda i najbolji do sada koji smo imali, gospodine Lučiću. Ne bih dalje ništa da postavljam, bilo bi suvišno. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Bilo mi je zadovoljstvo. Čime čestitamo slavu svima onima koji danas slave, to smo zaboravili da uradimo, da. Na početku svakako provedite današnji dan u miru i uz ljude koji su vam dragi, vama, gospodine Lučiću, vi ste meni dragi, uvek drago gost, hvala još jednom što ste bili. Bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Odmah nakon toga pridružit će mi se gospodin Balša Božović, narodni poslanik Demokratske stranke. Pričamo o trenutnoj situaciji u Skupštini, ali i o svemu onome što se u ovom trenutku dešava u našoj zemlji, ali i van granica naše zemlje. Ostanite uz program Naše Balkan televizije.